sada vi pokušavate da vratite pravi, da nazovemo, neki rock na današnja vrata, gde je malo, da kažemo, i zaboravljen. Jesu zbog toga to zove sada alternativna muzika, kako ona nekada bila mainstream? Pa, u suštini, mi ne pokušavamo da vratimo, mi samo pokušavamo da uspostavimo taj kontakt sa širom masom, jer to je ono što fali. Rock je uvek postojao i uvek će postojati kao žanr. Pa da, ali mislim da ga vratimo u mainstream, ono što je bilo 90-ih vode, da, kod nas. Vode, da. I to je neka naša borba, složio bih se sa tim. Trudimo se maksimalno, ulažemo sve moguće napore, psihofizičke, materijalne i tako dalje, da jednostavno to uspostavimo, odnosno da stavimo na noge taj neki naš zvuk. I naravno nismo mi jedini, ima tu mnogo izvođača, muzičara i naravno bendova koji se bave sličnim žanrom kao mi. I poenta je nekada mi izgradimo tu zajedničku scenu koja bi jednostavno funkcionisala kao jedna celina. A ima tu, što kažeš, ima tu dosta nekih bendova koji zvuče super, zvuče kao vi, sve to nešto približno, mladi su ljudi. Da li treba da se još proširi taj auditorijum tih izvođača i grupa da bi moglo da se čuje, da kažem, jače? Pa sigurno da treba, i treba jednostavno da međusobno što više izvođači sarađuju nekako. Mislim da postoje uvek malo te neke sujete, ljubomore među muzičarima, umetnicima generalno, što je uvek bilo i uvek će biti, ali ja se nekako trudim da odnosno ne trudim se, nego jednostavno ja nemam uopšte percepciju o tome, i ja uvek podržavam sve nove artiste koji dođu, koji imaju nešto novo da ponude, i uvek sam za to, za neke saradnje, za zajedničke koncerte, za festivale i sve to što jednostavno funkcioniše i vodi ka tome da se ta scena jednostavno podigne na neki viši nivo. Zaista je to potrebno da se dogodi, jer nije dovoljno da samo komercijala bude glavna i da sve ostalo bude stavljeno po strani. Mislim, meni je cool i komercijalna muzika donekle, ali problem je što je ona jedina koja je prepoznata. Da, ona je baš uzela taj vrh, da kažemo, svega toga. Pa svega, medija i zastupljenosti, i jednostavno uticaj koji šalje deci nije dobar. Ne zato što je ta muzika sama po sebi nužno loša, već zato što jednostavno deca ne mogu da odrastaju i da šire svoje vidike slušajući samo jedan određeni žanr. Da, određeni pravac, određeno, zato što je tu i... I ništa drugo. Prosto to je ono što je po mojom mišljenju loše, i jednostavno treba da nastane ta neka komercijalna scena svih žanrova, kao što je u svetu slučaj. Mislim, postoje mainstream izvođači koji furaju fazon moderne, ne znam ja, trap, new wave muzike, a postoje i mainstream rock izvođači, mainstream pop izvođači, mainstream jazz izvođači. U svetu ima, jazz malo je to... Dobro, jazz malo teže, nije baš jazz, nikad nije bio mainstream. Ali dobro, nije jazz kod nas, ali ovi drugi pravci koji si rekao. Ovo da, svi drugi pravci nekako u svetu funkcionišu, u smislu imaju prođu u medijima. A kod nas nekako samo oni koji su već izgradili karijere, primećeni su. Oni mogu da se čuju. A mladi muzičari, onda sam imao fazonu, pa čekaj, šta će biti kad bendovi koji su aktuelni prestanu da sviraju? Jednostavno, će postaviti neki mladi bend koji će da blesne. Vi morate ko na fakultetu da završite doktorat, pa da čekate da profesor ode u penziju da bi vi mogli da budete profesor. Tako se ispostavlja, mislim. Nadam se da nije tako. Ne bi trebalo da bude. Da, nećemo morati toliko da čekamo, ali eto, mislim, dok čekamo, radimo. Svakako, ne sedimo skrštenih ruku, nego eto, trudimo se da izbacujemo stalno neke nove pesme, da imamo nastupe, da nas ljudi čuju na što više mjesta, lokacija, i postepeno, to je jednostavno proces. Tako da radujem se iskreno tome, i mi kao band, Lift kao band, na taj način razmišlja jednostavno da budemo tu, da opstanemo, da napredujemo kao umetnici, kao autori, kao izvođači, i da će jednostavno verovatno sve doći na svoje u jednom trenutku. Prosto potrebno je određeno vreme da se to tako nešto dogodi. Ispriče se.